I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas igramo u FIFA opet, zato što video sam, nije bilo puno pregleda na FIFA, jedno 8-9 pregleda, ali ja sam odlučio da je onaj video bio propao i da je bio mnogo loš, da će ovaj da bude mnogo bolji. Mnogo zanimljiviji, zato što sve sam pripremio sam nove fudbalere. Sad ću da vam pokažem moj dek. Vidimo kakav sam ja to dek napravio. Ovo ćemo da premotamo, skipujemo. Idemo ovdje. Korona. Znači, ja sam kupio Lodija. Ne znam tačno šta je sve novo od prošle epizode, ali evo vam sad ću da vam kažem ceo moj dek. Dimitrijevski, on je golman. Evo napad. Renan Lodi, Vlahović, Haaland. Onda odbrana. Znam da oni nisu za odbranu, ali Pulišić bi trebalo da bude u napadu, ali eto, stavio sam ga da bude u odbrani. Pulišić, Foden i Bore. A nazad, skroz odbrana, Werner, Miller, Alaba i Aleksandar Arnold. Sad ćemo mi malo ovo chemistry da upgradeujemo. Opa! Kažu mi da bi trebalo ovako da bude. Ajde, okej, tako ću da stavim. Renan Lodi mi je sve poboljšao, sve. Znači, sve mi je poboljšao. Mnogo bolje igram sa njim. A sada, pošto je u FIFA došla kao ova neka UEFA Champions League, ajde mi ćemo to da isprobamo. Ja sam, a ne u to. A možda ima tu nešto? Ne, nema. Ja sam već odigrao nekoliko utakmica i vežbi i potrošio sam mile pare na ova 3 kupona, vidite. A danas ću opet da dobijem pare i verovatno ću još nešto kupim, tako da, idemo od ovog najlakšeg. Mislim, naravno uvek počinjem od najlakšeg. Malo ću da pojačam. A ne znam, mislim da je ovo vežba, trening neki. Skill game, da. Evo, idemo ovako odmah. What? Koliko puno para, brate. Au, ništa. Dobre, to je to. I još jedan šut. Ne, brate. Kako sam to mogao da promašim? Što, bre? What? Idemo čagel. Ja ne verujem. Ajde. Ne. Ne, pa što? Evo, ovo je već lakše. Dobre, ajde. Ne. Pa šta, ljudi? Dao sam toliki noob, ali nisam. Ali još piše easy, pogledaj koliko lako. Brate. Ovo moram. Svi se sada mislite, da je noobara. A nisam noobara, nego, znate koliko sad ujutru? Sad je 10. Tek sam se probudio pre pola sata sam se probudio, ono. Dobre, eto ga. Kako idemo najjače. Eto ga. Dobio sam te pare, ali još nemam ništa da kupim. Idemo još jedan skill game i poslije toga još jedan i utakmica neka. I tu ćemo verovatno završiti klip. What? Šta je ovo? Ovu vežbu nikad do sad nisam igrao. Ali izgleda zanimljivo baš. Čim je iz prve radio, naravno da je zanimljiva. Brate, stvarno je zanimljiva.
Dobio sam duplo više poena nego što je ograničeno. What? Dobro. Šta je skill game? Pa utakmica. O, ne, ovaj skill game. Ljudi, izgleda da će ovaj video biti malo duži zbog pogledaj, ovaj skill game rešio odmah. Možda i neće biti duži, da. I evo je utakmica zadnja. Ja, pogledaj, protiv kog kluba igramo, mnogo slab, brate. Nikad mislim, ne, brate. Ko je gledao Zvezdu Rangers, nek lajkuje video. A ko je gledao Partizan protiv onog tamo, ne znam odakle kluba, neka odgleda ceo ovaj video. Ljudi, ne znam ko je video moj najnoviji short, ali meni je baš malo smešan. Nije puno, nego malo, zato što nije toliko poseban. Eto, Foden dao gol dok ja pričam. To, brate, u 3. 4. minutu. Ne znam zašto ovo koči. Možda zato što je UEFA u pitanju. PES. Ne! Koja šansa, brate? Aha. Pa je sad. Bore. Insigne. Kamara neki uzeo loptu. Ko je ovaj Haaland? Haaland! Ne! Šta bre Foden radi? Jao, majko. Šta urade Foden? Šta je ovo, ljudi? Ljudi, među vremenom ništa nije se desilo, ali stigao sam do njihovog gola, tako da sad očekujem da ću dati... Vlahović! Dobri, ja mislim da je rašnje. Ajde sad ćemo da vidimo na snimku. Da li je rašnje? Ladno se premotali najbolje stvari. Dobre, ajde. Neki Martinis. Alaba, brate. Alaba, on za odbranu kao da je napravljen. Bog mu stvorio u srcu odbranu. I eto. Tako on brani. Ljudi, evo ga šansa. I gol! Vlahović ovog puta jeste rašnje. To su svi mogli da vide. Ajde da vidimo taj udarac. Rašnje, da. I ljudi, full time. To bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidela. A mi se vidimo do sledeće. Ili, pošto evo već sam preterao sa vremenom koliko dugo traje epizoda, da kupimo neki ofer, a? Ajde, kupit ću ovaj. Šta smo dobili? Nakamuru. On neće mi uopšte trebati, ali eto. I otvaramo i ovaj boks od 75.000. I to bi bilo to. Vidimo se.